Organizacija za zaštitu ljudskih prava u digitalnom okruženju, Šer fondacija iz Beograda, u koaliciji sa Evropskom mrežom za digitalna prava EDRI i više evropskih i svetskih organizacija pokrenulo je kampanju za zabranu masovnog biometrijskog nadzora u javnim prostorima evropskih gradova. O kampanji Ne snimaj mi lice za zabranu biometrijskog nadzora u Danu uživo govori Danilo Krivokapić iz Šer fondacije. Dobrodošli u Danu uživo. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozvali ste građane Beograda da potpišu peticiju na sajtu Hiljade kamera RS. Kažete, masovan nadzor krši prava građana. Na koji način? Da, evo da još jednom ponovim poziv. Dakle, na sajtu Hiljade kamera građani mogu potpisati ovu peticiju. Mi smo već za samo jedan dan skupili više hiljada potpisa iz Srbije, iako je ova evropska kampanja i glasovi se, to jest potpisi skupljaju na evropskom nivou. Što se tiče kršenja, mislim, to su najrazličitiji načini kako se prava građana mogu kršiti, jer kad imamo jedan grad pokriven videokamerama, zloupotrebe su moguće na svakom koraku. Evo, ja da pomenem ovaj primjer koji je aktuelan, videli smo samo da je jedan snimak privatni iz Beogradske arene jedne osobe procurao i kruži internetom, i to je samo primjer kako kad imamo nadzor i kad imamo pokriven čitav jedan grad, šta sve možemo da zloupotrebimo na taj način. Što se tiče nekih pravnih propisa, mislim da je naš zakon jasan i ustav, i sam poverenik za zaštitu podataka o ličnosti je više puta vratio MUP-u procenu uticaja i rekao da biometrijski nadzor i dalje nije u skladu sa našim propisima. Navodite da je Beograd prvi grad na Balkanu gde se kamere za pametni nadzor postavljaju ubrzano po svim ulicama. Kažete, kao što ste sad upravo rekli, suprotno je Ustavu i zakonima Srbije. Koliko je kamera do sada registrovano u gradu? Pa, mi smo pokrenuli sa građanima akciju mapiranja kamera i ono što smo do sada uspeli da identifikujemo, dakle, zabeležimo, slikamo i okačimo na Twitter pod hashtag Hiljade kamera, to je 1001 kamera na 460 lokacija. Dakle, to je ono što smo samo uspeli mi da zabeležimo. Ja želim se zahvalim svim građanima koji su nam slali fotografije i kačili lokacije kamera na hashtag 1000 kamera. I pozivam i dalje ljude da nam šalju slike. Dakle, počeli smo prvi put da nam se šalju slike iz, da kažemo, ne tako centralnih gradskih opština, iz Mladenovca, iz Surčina, iz Batajnice, tako da čini se da se ovaj projekat napreduje munjevitom brzinom. I ono što je i sam MUP u jednom dokumentu izrekao, da će na kraju ovog projekta biti bar 8100 kamera, što ovih stacioniranih, što body cam, što kamera na vozilima i tako dalje. Mnogo puta smo čuli obrazloženje da kamere imaju svoju funkciju, a da deluju preventivno u sprečavanju kriminala. Pa, mislim, to i nismo tako mnogo čuli. To ste možda čuli od mene kad ja pokušavam da dam razlog zašto uvodim ove kamere, ali MUP uporno ćuti na ovu temu, ne dostavlja nikakve informacije, odbija da nam dostavi podatke o tome koliko košta ovaj sistem i kako će se on konkretno koristiti. Tako da možda i postoje neki dobrobit ovakvog sistema, ali mi čak ni to nismo čuli. I zapravo uopšte u čitom ovom procesu nema nikakve javne rasprave, nikakve debate. Nama je samo, da kažemo, obnarodovano da će se ovaj projekat sprovesti i sada se on i dešava. I upravo je to ideja iz ove inicijative da vidimo šta građani misle na ovu temu. Eto, ja mogu da kažem, nama stvarno znači svaki potpis, zato što nam to govori da ova borba ima smisla. Dakle, ovo je zemlja u kojoj više nema ni parlament, tako da i sada smo došli do tih, da kažemo, elektronskih peticija, ali kažem, svaki glas nam je značajan, jer želimo da čujemo šta ljudi misle i da kažemo da mi kao društvo ne želimo da živimo u takvom gradu. Na koji način mogu da budu zloupotrebljene kamere sa biometrijskim mogućnostima? Pa, mogu da budu na najrazličitije. Dakle, mi ovde govorimo o tome da je čitav jedan grad će biti pokriven kamerama. Trenutno se u čitavoj Evropi vode različite debate. U Americi su u određenim gradovima i zabranjena upotreba ove tehnologije u javnom prostoru, a u Evropi trenutno se borba vodi na nivou da li se može uvesti u školu, na glavnom trgu ili tako dalje. Prag je, na primjer, pre nekog vremena zabranio upotrebu ove tehnologije na javnim površinama. E sad,
kada imate grad kao što je Beograd koji je pokriven u potpunosti kamerama i imate softver za prepoznavanje lica i imate, na primjer, bazu ličnih karata, odnosno slikali ste svakog građanina na način da se njegovi biometrijski podaci jasno vide, to zapravo znači da vi možete da pratite svakoga u svakom trenutku. Tako da u državama koje imaju, da kažemo, ajde da se tako izrazimo, u novim demokratijama, jel, gde nemamo baš mehanizme zaštite, mogu samo da ostavim građanima da razmisle kakve sve zloupotrebe mogu da se dese, pa čak i da kažemo države koje su imaju mnogo dužu tradiciju demokratsku su poklekle kad su imale takav invazivan sistem za nadzor, dakle od Amerike, evropskih zemalja, pa da ne pričamo dalje o zemljama na istoku, Rusiji i Kini. Pošto je ovo evropska kampanja, kakvi su rezultati kampanje u drugim evropskim državama? Pomenuli ste Prag. Da, pa ovo je kampanja, mi nemamo trenutno podatke, tek je juče krenulo konkretno za svaku državu, ali eto možemo da kažemo da smo, kako bih rekao, lideri u ovoj kampanji. Trenutno je više od polovine potpisa stiglo iz Srbije, dakle, hoću samo da kažem, očigledno smo nešto dobro radili za ovo vreme i građani jesu osvešćeni da je ovo veliki problem, ali kampanja će trajati sigurno narednih nekoliko nedelja i ostaje da vidimo koliko će potpisa biti skupno, ali zaista pozivam sve građane da potpišu ovu peticiju i pomognu vam kako bismo zaustavili implementaciju ove jako, jako opasne tehnologije. Vi ste pomenuli da je dobar odziv građana. Do kada planirate da držite otvorenim ovaj sajt za prikupljanje potpisa? Sajt 1000kamera.rs će biti aktivan svakako. Tu građani mogu naći informacije o tome kakav se sistem nabavlja, kao i mapu ovih kamera po gradu, možete vidjeti gde u vašem kraju se nalaze kamere, a sama peticija će sigurno biti otvorena naredne dve nedelje, ali ako vidimo da i dalje postoji interesovanje, nastavit ćemo da držimo otvorenu peticiju. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama.